centralna građevina medijane je vila sa peristilom, nad kojom sada imamo zaštitnu konstrukciju, čija je svrha zapravo bila prezentacija mozaika podnih koji se tu nalaze i kojih ima oko 1000 kvadratnih metara. Nigde u Srbiji ne postoji lokalitet koji je dakle slobodan, koji ima zaštitnu konstrukciju i koji može da ponudi takvu prezentaciju onoga što je zapravo najveće blago antičkog Niša. Jednostavno, Niš posjeduje jedan duh južnjački ili da ga nazovemo kako god. Jednostavno, Niš je za mene veoma specifičan grad i ne postoji mesto u našem gradu koje ne može da inspiriše na neki način. Kafana je za opuštanje, za priču, za razgovor, za vođenje i poslova. Znači, u kafani se dešavaju mnoge stvari. Dođu, tu je blizu sud, pa dođu i parovi da rasprave oko razvoda. Znači, ima i veselog da se vidi, ima i tužnog da se vidi u kafani. Kafana je za sve i da se sklope poslovi i da se nešto proslavi. Mladi mnogo vole kafanu. Mladi, verovatno, ne znam kako se to desilo, ali u jednom trenutku se to toliko promenilo da vam je ovaj populacija u kafani u stvari dosta i mnogo mladih koji baš vole kafanu i baš umeju da se ponašaju kafanski, da se onako opuste, provedu, poručkaju, poslušaju muziku i baš onako da dožive kafanu na način, baš na pravi način kako se kafana doživljava. Omogućava nam da radimo neke elemente gimnastike tipa stav na šakama, onda stav na jednoj ruci i tako dalje, a mogli bi da se dodaju još neke sitne, na primjer karike, to je gimnastičarska sprava, inače ovo je pun pogodak što se nalaze na ovom mjestu. A imamo i ove šipke, tu možemo da radimo najosnovnije vežbe, uključujući zgibove, propadanje, sklekove i tako dalje. Bolje ovde da dođe dva sata da provede nego da u telefon da gleda ili kompjuter po ceo dan. Evo moja čerkica, sa sinom sam izašao, čerkica ostala i na internet. Neće da izađe. To je to. Park Čari je jako lep zato što je, da kažem, delimično izolovan od ostatka Niša. To je jedna zelena oaza u centru grada. Ima ovaj lep poligon na kome radimo sa dobrom podlogom. Ima puno drveća, oko nas zelenila, prijatna atmosfera, nema buke. Ima malo ptica, onako što je interesantno da se čuje. Nije velika gužva uvek, ponekad jeste, ponekad nije. U svakom slučaju, Čari je, da kažem, dom našeg kluba. Pa meni se sviđa kako se kreće. Pa eto tako, ja sam dugo trenirala i meni se to sviđa. Pa kad se spuštaš niz mošt i kad radiš kolenima ovako, onda ruke treba da ti idu ovako. Jako veliki klub, jako velika imena kao što je Dragan Pantelić, Zoran Milenković, Stevanović. Naravno, ovaj stadion, to je nešto što me veže, nekad moje najlepše uspomene ovim, sada mojim godinama koje nisu puno, ali sasvim dovoljno iskustvo za vezane za ovaj grad. Uvek volim da posjetim, naravno,
centra grada, prošetamo, da vidim na svoje drage ljude, neke moje prošlosti, ali opet kažem, sve se manje više zasniva na ovom stadionu, jer sam bukvalno kao da sam rođen. Mislim, nije kao, ja i jesam rođen na ovom stadionu. Duvanić, to se medijane, tako, ima ona staza za trčanje, ona meka, kao sa tartan podlogom, tako da to je nešto zadnje što mi je ostavilo utisak, mislim, šta je za, mislim, generalno sam zadovoljan, no, uopšteno medijane. Sviđa mi se što se aktivirao ovde, na čiru ovde kod amfiteatra, mladi se ljudi okupljaju. A što se tiče ostatka dela medijana, ja zaista ne znam jer ja nisam iz ove opštine, ja sam sa Pantaleja, ali mi se ovo što se ovde dešava zaista sviđa. Ja sam iz inostranstva, ja obožavam i vaše ljude i vaš park ovde, zaista. Od dugo dođem ovde i ljudi, deca, nema ništa lepše, zaista, prirodna. Ovde zaista meni mnogo se sviđa u vašem Nišu.